Danju sunčeva svetlost ulazi kroz prozore i igra se po podu. Noću, zavese se pomeraju uzburkane nevidljivom silom. Priča koju ćete čuti istražuje dubine straha i misterije, dok se suočavamo sa paranormalnim pojavama koje su preplavile svaki kutak ove kuće. Držite se čvrsto, jer se priča neće završiti samo na rečima, već će vas povesti u mračan svet, gde stvarnost i nadprirodno postaju nerazdvojni. Dobrodošli na Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. Želeo bih da podelim jednu priču sa vama. Naime, radi se o kući gde sam nekada živeo do svoje 25. godine. U kući su živjeli moja majka, otac, sestra i ja. Pre toga su živjeli moji baba i deda, a također i strina i stric. Često sam slušao babine priče da su se u kući dešavale čudne stvari. Pričala je da je čula kako neko hoda po tavanu u sred noći. Čula je i škripanje vrata i to se dešavalo jako često. Ja sam to slušao i zamišljao kako neko nevidljiv prolazi po tavanu. Čak i to zlokobno škripanje vrata, kao da neko pokušava da uđe u naš svet. Dok sam slušao njene priče, kuća je postala prepuna tajni misterija. Moje oči širom otvorene, bile su ispunjene znatiželjom i strahom. Pokušavao sam da razumem šta se zaista dešava. Ja od toga ništa nisam doživao sve do svoje 23. godine života. Tada sam u toj kući prvi put doživao paranormalno. Moja 23. godina života je obeležena trenutkom koji će zauvek ostati urezan u mom sećanju. Sve je počelo tako što je moja sestra jedno veče došla u moju sobu i uplašeno rekla da čuje nešto. Te noći dok sam mirno sedeo, ona je uletela, a lice je bilo ispunjeno strahom. Rekla je da neko hoda po tavanu i baca nešto i da ne može da spava zbog toga. U početku sam pomislio da je to možda neka šala, ali dubok trag zabrinutosti u očima je govorio drugačije. Uplašio sam se dok sam pomislio na sve one priče koje je baba pričala, o koracima na tavanu i mračnim duhovima. Nisam znao šta da očekujem. Utišao sam u njenu sobu i nisam ništa rekao. Sve je bilo normalno. Nasmejao sam se i rekao joj da su to verovatno mačke i da se ne plaši. Ako opet to čuje da dođe po mene, pa ću ja to rešiti. Vratio sam se u svoju sobu i sve je bilo mirno do sutra. Sljedeće večer sam bio za kompjuterom u svojoj sobi. Bilo je letnje doba, vrata moje sobe bila su širom otvorena. Zapravo sva vrata su bila otvorena zbog vrućina. Vrata sobe gdje su spavali roditelji, kao i vrata sestrine sobe. I sve se ponavlja. Odjednom, moja sestra ulazi u sobu sa istim izrazom lica. Ovog puta nema potrebe za rečima. Njen pogled govorio je dovoljno. Ništa ne govoreći mi je dala znak rukom da opet nešto nije u redu. Znao sam da se nešto neobično dešava ponovo. Srce mi je bilo u grlu dok sam se približavao sobi. Nisam znao šta ću zateći. Ta neizvesnost me je jako plašila. Otrčao sam u njenu sobu i doživao sam šok. Pogled mi je bio prikovan prema plafonu. Na tavanu se dešavalo nešto. Plafon se tresao. Čuo se zvuk kao da trunje pada sa plafona. Čuo sam također i bacanje stare stolice koja je inače bila na tavanu. Oči su mi bile širom otvorene, a dah mi je zastao u grlu dok sam posmatrao ovaj zastrašujući prizor. Odjednom je to prešlo u glasno udaranje. Bacanje stare stolice je stvaralo buku koja je odjekivala kroz celu kuću. Ježio sam se dok sam pokušao da shvatim šta se dešava. Bio sam zarobljen između fascinacije i straha. Svestan da sam zakoračio duboko u svet nepoznatog, suočavao sam se sa paranormalnim. Nešto je lebdilo iznad nas, nešto je bilo skriveno gore na tavanu. U strahu sam se sagnuo i stavio ruku na glavu, jer sam imao osjećaj da će plafon da padne. Onda nisam ni razmišljao da je nešto nadprirodno, verovatno zbog straha ili od adrenalina.
Ne misleći da je u pitanju nešto paranormalno, otrčao sam napolje. Iz dvorišta sam počeo da vičem kako bi me taj na tavanu čuo. Tada sam bio ubeđen da je neko gore upao. Mislim, znao sam ja babine priče, ali opet tada nisam shvatao. Vikao sam da ću uzeti očevu lovačku pušku i da čekam dole. Pretio sam i da ću zvati policiju. Bio sam ubeđen da su to lopovi u pitanju. Odgovora nije bilo. Skakanje je prestalo. Sve je prestalo i sve se vratilo u normalu. Opet je mir i tišina. Buka na tavanu je prestala. Očekivao sam da me taj neko čuo i da je primio poruku koju sam slao. Dugo sam čekao da li će neko da siđe sa tavana. Čekao sam, ali tu noć nisam nikoga video. Bilo je čudno, jer da bi si išao odatle, morao je da prođe tu pored mene. Ali nisam video nikoga. Sutra kad sam otišao na tavan, sve izgledalo normalno. Čak i stolica bila na svom mestu. Mislio sam da će se stvari smiriti, ali nisu. Posle tog događaja su krenule konstantno da se događaju paranormalne stvari. Sve dok sam bio ja, sestra, majka i otac, brat od strica, pa čak i naš komšija. Moje telo je bilo iscrpljeno nakon svih događaja prethodnog dana. Noć je prolazila tiho i mirno. Legao sam da spavam, sve je bilo normalno dok nisam čuo u dvorištu strašan zvuk. Kao da je bilo prazno bure sa kamenom unutra i da neko sve vreme okreće to bure u vazduhu. Strašna buka odjekivala je kroz dvorište. Oči su mi se širom otvorile. Zastrašujući zvuk. Pas je sve vreme lajao. Bilo je strašno. Otrčao sam do majke i probudio je. Ona je isto to čula, tako da nisam bio jedini svedok tog groznog zvuka te noći. Trajalo je oko pola sata. Takav zvuk posle toga nikada više u životu nisam čuo. Taj zvuk bio je nepojmljiv. Ukopao sam se od straha, slušajući zvuk kako se ponavlja. Rekoh, to je bilo oko pola sata. Moje misli su se vratile na sve ono što se dešavalo prethodne noći. Setio sam se one buke na tavanu i bacanje stolice. Ovaj zvuk bio je posljednji deo slagalice da nešto nadprirodno obitava u kući. Posle tog zvuka okretanja kamena u buretu, sve se smirilo. Spomenuo bih još jednu jezivu stvar koja se dogodila. Naime, bio sam u gradu. Bila je gradska slava te noći, kirbaji. U gradu je također bila i moja sestra. Kod kuće su bili naši majka i otac. Sedeli smo koliko smo sedeli, pa smo posle izvesnog vremena krenuli kući. Pošto nismo bili sa istim društvom, sestra i ja smo se kući vraćali odvojeno. Nakon što sam proveo neko vreme u gradu, odlučio sam da se uputim nazad kući. Već je bilo i kasno. Bilo je oko 3 sata posle ponoći, a ulice su bile mirne i gotovo potpuno puste. Osjećao sam se kao da sam sam na svetu, dok sam koračao kroz tišinu. Koraci su mi odzvanjali kao prigušen udarac u noći, dok mi je mesec osvetljavao put. Onda sam ispred sebe, na oko 100 metara otprilike, video svoju sestru kako ide kući. Nisam je dozivao kako je ne bih uplašio. Samo sam išao kući polako za njom. Kako nisam žurio, ona mi je svakim korakom sve više odmicala. Njena figura se sve više gubila u daljini, dok sam ja polagano hodao iza. Ona je naravno došla prva, dok sam ja kroz nekoliko minuta kasnije bio kući. Majka nas je dočekala budna, što je bilo veoma čudno. Stvarno retko, skoro nikada nas nije dočekala budna kad se vraćamo iz grada. Njene oči su bile ispunjene brigom i strahom. Začuđeno sam je pogledao, jer gotovo nikad nije ostajala ovako kasno. Te noći je bila budna, čekala nas je i bila je, blago rečeno, izbezumljena. To je bila njena reakcija kada me ugledala. Odmah sam video da se čudno ponaša i da se nešto dešava. Pitao sam je da li je sve u redu. Malo sam bio popio, pa sam pomislio da je zbog toga. Međutim, nije. Bila je izbezumljena, zato što me ugledala 5 minuta pre toga, u potpuno drugom izdanju. Mene to zbunilo, kako to da me je videla, kad sam se tek sad vratio kući. Čuvši ove reči, ostao sam zatečen.
Pogledao sam je zbunjeno, pokušavajući da se sastavim nakon što sam čuo ono što mi je maločas rekla. Govorio sam da tek sad dolazim iz grada. Njene reči su se utkale u moje misli, stvarajući još veću pometnju u mojoj glavi. Sada je dejstvo alkohola odavno isparilo. Dok smo stajali tamo, oči su mi pretraživale mračno dvorište. Majka je opet ponovila svoje reči od malopre. Ali to je nemoguće, promrmljao sam, pokušavajući da razumem šta se dešava. Njen izraz lica bio je ozbiljan dok je ponavljala da me je videla. Tražio sam neko objašnjenje. Sva moja razmišljanja su udarala u zid nerazumevanja. Tamo oko mene se činila mračnijom nego ikada pre. Ovo sam povezao sa svim događajima i shvatio sam da ovo prevazilazi granice razuma. Naime, da pojasnim. Dok smo se vraćali iz grada, naši roditelji su spavali. Oni su se probudili nekih 5 do 10 minuta pre našeg dolaska. Spavali su, letnje vreme, i sva vrata u kući su bila otvorena, pa čak i ona od verande. Majka je čula kako neko pokušava da zaključa kapiju napolju. Imali smo bravu, koja je bila loša. Ključ si morao da okreneš par puta, kako bi uspeo da zaključaš kapiju. Nju je probudila ta buka. Ona je ustala, krenula ka verandi i nagnula se da vidi ko pokušava da zaključa kapiju i ugledala mene. Ugledala je mene, iako sam bio na putu prema kući. Kaže da sam bio bez majice. Nosio sam je prebačenu preko ramena. Ja sam pitao kako je to moguće, gotovo neverujući. Njen izraz lica bio je ozbiljan. Ponovila je da je čula zvuk ključa i da je onda ugledala mene. Stajala je na verandi i gledala. Htela mi je reći da ne zaključavam kapiju, jer sestra treba da dođe iz grada. Iz nekog razloga nije izustila ni reč. Možda je i bolje što je bilo tako. U tišini se vratila u krevet i posle nekoliko minuta je čula otvaranje kapije. Ustala je i ponovo bacila pogled prema kapiji. To je bila moja sestra, a nakon par minuta sam i ja došao iz grada. Ugledala me, počela je da se trese i ispričala je šta se dogodilo. Ja sam je uporno ispitivao kako je to uopšte moguće. Ona je govorila da ne zna, samo da je čula zvuk ključa i da me onda ugledala na kapiji. Jeza mi je zahvatila celo telo. Skamenio sam se od majčinih reči. Posle tog događaja se više ništa slično nije dogodilo. Svašta se dešavalo u toj kući oko nje. Slušali smo buku na tavanu, korake skoro svaku noć. Bilo je jezivo to celo leto. Posle svih tih događaja, sledeće godine u proleće, su se moji roditelji razveli. Da spomenem da su u toj kući par godina ranije živeli stric i strina, koji su se takođe razveli. Oni su se razveli posle više od 20 godina braka. Nešto što je bilo u kući je uticalo na sve njih. Na kraju smo u kući ostali sami ja i sestra. Ja sam otišao preko da radim, a sestra se udala. Kuća je ostala prazna. Otac je na kraju prodao. Dugo se mučio da je proda, jer kao da su ljudi predosećali zlo u njoj. Na kraju je uspeo da je proda, ali je posle par godina srušena. Bilo je još mnogo toga, ali da skratim priču. Napisao sam vam ono što sam direktno ili indirektno doživeo. Bilo je dešavanje od ranije, kada je baba pričala da je čula korake. Bukvalno isto ono što sam čuo i ja. Kasnije nikada više nisam doživeo ništa paranormalno. Ne bih ni verovao u to, da mi se to lično nije desilo. Želao sam ovo da podelim sa nekim i o ovome do sada nikome nisam pričao. Nadam se da vam se dopala priča i želeo bih da je objavite. Voleo bih da ljudi čuju šta se sve događalo u našoj kući. Taj strah se ne može opisati. To je nešto što ne bih voleo da se nikome desi. To je bila moja priča. Hvala vam unapred i svako dobro vam želim. Pozdrav! Hvala našim prijateljima na odličnim pričama. Hvala vam od srca na pričama koje ste mi poslali.
Ukoliko i vi imate neku priču ili znate doživlje vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dolu u komentarima ili mi pošaljite na mail. Slobodno mi se možete javiti i poslati mi vaše paranormalne priče. Želeo bih da se zahvalim svim prijateljima kanala. Hvala vam na ogromnoj podršci koju mi pružate. Zahvaljujem vam se što mi šaljete svoje priče, kao i one koje su se desile vašim bližnjima ili se od davnina pričaju u vašem kraju. Zaista mi je stiglo mnoštvo priča i jako veliki broj, a ja ću se potruditi da ih objavljujem što je premoguće. Naravno, idemo redom, pa vas molim za malo strpljenja. Također veliko hvala na divnim rečima, jako me raduje što volite ove priče i uživate slušajući ih. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, a dobro znamo da je to mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav!